Здрасте, люди, danas ćemo snimati Minecraft. Znači, danas vidite ovo gore. Danas ćemo ovdje da napravimo nešto što će da bude mnogo, mnogo cool. Ovaj dan sam čekao kad pravimo to. Samo da ćemo napraviti. Znači, ovo sam čekao. Uzmemo jedan ovakav vlog, stavimo i sad samo gradimo, ne znam kako da vam objasnim, neće ni ovako. Moram to da uzmem. Jedan blok. Koliko smarju izom? Uzmem blok. Ne. Ja idem to da probam ovako. Nema veze, znači, pošto ne može. Kad napravim ovo, sad ću da stavim, gdje stavim ovo. Stvarno mi se sviđa. Znači, ovo mi se sviđa. Ovdje će da bude jedna soba. Jedna jako mala soba. Da, i zaboravio sam na početku videa, veliki pozdrav za sve moje fanove i subscribere. Hvala vam puno što ste me podržali. I ne znam, mnogo vam hvala za podršku. Mnogo vam hvala za podršku. Napravimo. Ako bum. A ne razumem. Hajde mi neko piše zašto mi nije htjelo postaviti blok. Hajde mi neko napiše, molim vas. Dobro, kad smo to napravili, sad, jel vam se sviđa, brate? Jel vam se sviđa, bukvalno. Meni ovo prekula. Znači, ovo je neka mala ostava gdje će biti samo kovčak. Mislim, ni? Mislim, ovo neće biti baš ništa specijalno, ali malo neka sobica ovdje. Vidio. Pa šta? Nije lašo. Mogu sam ja to i bolje, ali žurim.
Evo, otprilike ovako, sutra ćemo, opet se odaram, sutra ćemo da nastavimo video, znači, da samo uzmem glas, prozor, stavit ću. Ajde, bude ljubičasti. Ajde, kako mi se sviđa ljubičasti prozor. Da, brate. Ovo dobro. Morate da probate neka. Morate. Znači, brate, ne znam. Ja što je, nisam znao na koristiti. Ne znaš. E, sad. E, šta sam ja sad planirao? Pazite ovo. Da ne bude kore. Ovo nego da bude kore. Da bude ovo skroz bijelo. I da uzmem ovo. Pa i sad. Na sad sam si ja malo... Majka mi je bilo ovo. Možda, možda sad sam jedno ovako. Da. Mnogo bolje, ali iskreno da se ne lače. Sad, šta se ja tu pijem? Sad ovo i da ovo što sam vam pričao. Stavljam, znači, ovdje. Meni se ovo baš sviđa. Možda ću sad ja doradim. Biće sve od stakla. I brati, ne znam, znači, evo kad vidite, pa ne po, više da su duševice. Ovo mi je jedna najljepša kuća. Mnogo mi se sviđa. Jezda je malo manja, jezda je malo manja kuća. Brati, boli me korac. Video već traje 7 minuta. E sad... Da. Da, pogledajte vi koliko mačno. I sad... sutra ćemo mi da dovršimo cijelo... Ova laga zbog ovog lišća. Zbog tekstura. E pa ti sad ovo. Sad ovo, brate. Ako dođem... Nije malo kuća. Sviđa mi se kuća. Ja bi sad preporučio da ja uzmem... Da uzmem jedan... Dobro, to i da uzmem... Ne znam gdje je to... Zaboravio sam gdje. Gdje su one kao stepenice. E, to da uzmem... Evo. Ne. Da uzmem. Sećam se kad sam bio. Uzeo. Ne, ipak ću da uzmem ovo. Eto. Pa i sad ovo. Dodam ovo, skinemo, dodam ovo. Bum. Eto mi kaži. I sad... Brišamo ovo, skinemo ovo, sad kada se popne, padne.
pa i sad kako će da izgleda ovo mačno. Neki pišu, snimaš Minecraft, brate, boli me. Pa što je ovo mačno? Da, brate. U sljedećem klipu uređemo ono gore. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Bacite like, share i subscribe. Još vidimo sljedeći video.